Našao sam najopasnije igračke na celom svetu. Gledajte do kraja da vidite zapaljeni skate. Ovo stvarno postoji. Najveći trend je ova igračka. Flamingo koji jede i kaki. Pogledajte, stvarno kaki prava govanca. Jel ti mene zezaš? Zašto bi se povraćao od ovog? I treba kao da umeljete vodu non stop. Pojenta je da ga nahranite sa nekim čudnim praškom. Što on kasnije pojede, tačno vidite kako prolazi kroz njegov rad i onda to iskaki. Zašto su se obolku igračke promenili od kad sam ja bio dete? Mi smo bili autiće koje smo vozili na ovom tepihu. A deca sad imaju flaminga koji kaki, čoveče. I ne, ovo nije šala, stvarno postoji u prodavnici. Zove se Flamingo Go ili tako nešto. I vidite kako izgleda u kutiji. Ali bio sam ubeđen da neka šala, a nije. Ovo su kocke leda koje kada ubacite u vodu, menjaju boju, znači bukvalno su upale i menjaju bukvalno svetlo. Kako to radi uopšte? To bi delo kao da je možda malo opasno, ako je tu neka baterija ili tako nešto. Baterija i voda ne idu zajedno, tako da mi to ne izgleda baš najsigurnije, ja ne bih probao iskreno. Pojenta je da vas ne zakači ovo crveno, a treba da kliknete sve ove brojeve na zidu. Ovo izgleda kao najzabavnija igra, oh my god, stoji cijelo jedno mesto na ovoj ogromnoj tamni gde možete da stojite i to je samo zeleni deo. Oha, ovo izgleda jako zabavno. Svako ima svoj red i pojenta je da pretračite broja kog treba da pipnite kao Obelix sada. I da vas ne pokusi ovo crveno ovde. Kako je dobro ljudi, gde to ima da se igra? Potijete da mi kažete, ja hoću ovo da probam. Zavisite koliko bi bilo zabavno da ja ovo snimim kao video. Kako dobro izgleda. Ja nemam ideju gde to ima ljudi, a sad sam upravo video najzabavniju stvar ikad. Kako je ovo dobro, postoji milion igara. I ne znam zašto, ali ovo me podseća najviše na Squid Game. Kutija koja se pomera, ja to ne bi smeo da otvorim. Ljudi, šta je ovde? Čekaj, će, otvorit će da vidimo šta je. Okej, ovo treba da bude kao neka igračkica koja se pomera. A okej, samo neka svinja ili tako nešto. Svinja koja se pomera. Kako je to zanimljivo. Ako bi to našli, mogli biste bilo koga da prankujete s ovim. Znači, svi bi se uplašili kutije i niko ne bi smeo da otvori. Gde ljudi samo nađe ove igračke, to mi nije jasno. Prvi put sve vidim ovo. Ovakve utiče ja nisam imao. Može da se penje u stup. Kako ne padne? Znači, okej, imam previše puno pitanja. Gravitacija bi trebala da povuče taj autić i da padne dole. Kako je toliko jak da se penje ovako? Zašto ja nisam to imao kad sam bio mali? Znači, ne mogu da verujem, sad sam samo besan. Ovo je mamin koji poludi od besa. Ako uzmete njegovu bananu, pokrenite ovo, bukvalno se pomera i besan je. Sve dok mu ne vratite bananu koja je na magnet, ova igračka baš i nema nešto puno smisla, osim što je ekstremno besan majmun. Pazi što mu na proteklici piše kao don't touch my food, što znači ne diraj mi hranu. Ja ću biti ovako besan ako ne ostavite like, zato ga uništite ili ću vam ukrasti telefon odmah sad. Prijavit ću se iza vas, pazite. Ovo je običan čekić koji ljudi koriste. Ovo je džinovska igračka i ovdje imamo nakovanj koji ovako izgleda. Oh my god, sad će da padne to na... Ju, nisam očekivao da će vozgo da pukne. Aj, joj, ovo je inače stvarno najveći i najjači čekić ikad napravljen. Ljudi bukvalno imaju jako puno vremena. Zamislite da imate toliko vremena da napravite ovakvu igračku i da dobijete 4 miliona lajkova. Iskreno aplauz za lajkove, a i aplauz za čoveka koji je sagradio taj čekić. Ovo je veće od moje zgrade, 100%. Kad god vidim nakovanj, podsjeti me na Minecraft, a vas? Oblike ne možete uzeti, ali balončiće možete. I lik je napravio oblak od balončića kako nosi uopšte. I gledaj sad, kad stavite kod klime, bukvalno će da ga uvuče odavde. Bam! Usisa ga. Čekaj, ti mene zezaš kako ovo cool izgleda? Ovo bi sad jako htio da probam, znači samo ne znam kako da napravim tolike balončiće i gleda... O, okej, imam gore klimu, morat ću da probam ovo. Ubedljivo nešto najsatisfying što sam ikad video. Šta je s igračkama koje jedu stvari? Znači, molim vas, prestanite s ovim. Ovo je kao neka koala koja jede stvari, bukvalno je pojela kosu ili tako nešto. I ne možete da ti izvučete nikako, bukvalno je zagadljeno, znači nema šanse da izvučete. To bi značilo kad stavite prst ovde, zaglavit će se. Aha, gledaj ovo, ima neki mehanizam koji ovako uvlači šta god da pojede. To znači kada stavite prst kraj, samo će vam uvući vas prst i to je to. Bolje da ne radite ovo. Ja samo ne znam kako su ove igračke dozvoljene, to je baš opasno. Igračke su stvarno postale jako čudne. Kada u Kini kupite džinovsku plišanu igračku, ovako izgleda, bukvalno izgleda kao neka salata ili tako nešto. Sve dok ne pokinete pakovanje i onda tek kreće izlazi vaša igračka. I revakumiraju i onda postane ogromna. Znači samo zamislite, od ove ogromne igračke je sve to stalo ovde u jednoj maloj kesici. Zapravo nije mala, već je od čoveka. Ali razumete što mislim, kod nas to nema, bukvalno do sad nisam video. Kad kupite onog džinovskog medveda, morate da ga nosite sa sobom ovako kao ovaj lik. Fudbal isto postao dosadan. Zato su ljudi ovo izmislili, fudbal u nadovoljnom dvorcu sa puno sapuna da možete da klizite dogo. Zašto ovo izgleda toliko zabavno? Ček, ja to nisam do sad video. Imam neki osjećaj da ovo uopšte nije za fudbal, ali zapravo imaju golovi, tako da ovo jeste to. Zašto izgleda toliko zabavno? Samo ja iskreno mislim da bi ja polomio noge ovde sigurno. Napravio bi špagu i samo bi ostao bez leve noge ili bez desne ruke, tako nešto. U Japanu autićeni su obični. Pogledajte sada kako izgleda kod njih kada se dva autića povežu. Samo gledajte ovo sad, ovo je usporedni snimak. Pretvori se u jednoroga. Kako? Viđao sam sve živo u svom životu, ali ovo je sad već novi nivo igračkica. Gde je to bilo kad sam ja bio mali? To sam rekao već 100 puta. Kako to izgleda toliko cool? Jeste vi ovo do sad videli ili sam samo ja zaostao u vremenu i prostoru? Avion koji možete upravljati, ali takođe pored toga ne može da vas povredi. Znači kao što vidite, ima gumeni onaj vrh, tako da ako pogodite nekog recimo u oku ili u glavu, neće se ništa desiti. Pazi ovo sad, imate bukvalno upravljač sa kojim upravljate, tako da možda prođe svuda odavde. Samo što postoji mali problem. Ja već vidim da ovo deca neće koristiti, sigurno ovo je igračka za odrasle, nema šanse. Čak i ako je ovako mekan vrh,
svakom momentu može nekog da lupi u glavu i to je to. Oko će da ti ode sigurno, znači bukvalno nije za decu. A ovo inače cela fabrika te igračke, tako da ja ne znam, ali ovo izgleda opasno. Takmičenje je završeno. Svako ko je kupio Rockfam trenerku, ulazi u značenje da mene upozna. Pobednika izaćemo 18. marta i objavit ćemo na Rockfam shopu, tako da pratite i ostavite subscribe. Da saznate ako ste baš vi pobednik. Nadam se da ću doći kod tebe kuće da se upoznamo. Ovo nije fidget spinner, u pitanju je najluđe autično upravljanje. Kako ovo zapravo izgleda bolesno? Imate točkiće koji nisu obični, mogu da prolaze svuda. Kamenčići, apsolutno nebitno šta je, zato što ide prebrzo i možete raditi sve trikove. Igračke postaju neustrašive, ovo je bukvalno oružje. Možete staviti bilo što gore iznad i koristiti kao šta god vam pada na pamet. Ping pong loptice se koriste za stoni tenis, ali ako njih pitate, to nije istina. Oni su napravili bukvalno ceo teren sa ovim, tako da mogu da se klizaju po njima. Aaaa, i lovo boli. Ja iskreno ne znam kako ovo izgleda, ali definitivno mislim da te previše boli celo telo. Zamisli da skočiš ovako na ove loptice. Još su sve onako plastične i tvrde. Oh my god, ne sviđa mi se ovo nikako. Koliko vas bi smjelo ovo ovdje da proba? Ja bi morao iskreno. Ovo je jako čudna igračka. Vratite ovu strelicu da padne na nekog i onda taj neko treba da izvlači bobuljicu. Ali postoji jedan problem. Jedna bobuljica je opasna i ovdje će da vas isprska. Vidite da na nosu ovaj likić ima kao neke 4 tačkice. Tako da kad povučete pogrešnu bobuljicu, bukvalno vas isprska vodom. To zvuči zanimljivo. A što kažete o autu koji vam pojede pare? Inače ne pojede pare, nego je to samo kasica prasica. Kada ovdje otvorite iza, treba da ukucate poslednu šifru, imate sve vaše pare ovdje. Kutica za slatkiše, ali neobična. Kada neko drugi otvori, nema slatkiša. Kako ovo radi? Znači molim vas, neka mi neko objasni, bukvalno ću poludati od mesa. Kako? 100% postoji neko dugme koje klikne ovdje ispod i onda nestao slatkiše, ali gde odu? Molim vas, neka mi neko objasni, poludeću sad. Vidi, samo ima dve pregradice. Ljudi, ja sam jako zbuljen. Kako ovo radi? Postoje naslatci za pastu i onda mi izlazi pasta kroz nečije usta. Ovo je baby Yoda i kao što vidite izlazim kroz usta pasta. Šta će ljudi sve izmisliti, bukvalno ne mogu da verujem više. Čak su napravili i tuču između dve osobe. Poenta je da vi udarate vašim rukama, a onda se ova dva plastična lika isto udaraju. I pobednik je onaj koji sruši drugog. Pogledajte ovo sad. U jednom momentu samo ovdje jedan padne i to je to. Najstrašnija stvar, pupa koja ima upravljač. Ja mislim da bi se ovi mogli nekog da uplašite da umre od straha. Još se okreće ovako, da što sam ježio, iskreno. Samo mi je palo pamet da mi ovo dođe ispred noge ovako. Brate, ja bi umro od straha, kude vam se. Ne plašim se nešto pupa, ali čoveče, gledaj, ovo izgleda kao džin pupa. Viš, jako je brza. Vidite, ajkula u školi, to nije igra. Bukvalno lik hoće da pobije sve ovde. Oh my god, ne. Samo bežite od njega. What? Još igra na kraju. Okej, cool. Ova igra se zove Loš pas i dobijete kartice gdje treba da izvučete jednu, dve ili tri koske, nebitno je koliko. Ali, ako jednom izvučete pas, može da pobesi i da vas ujede. Tako da pazite ovako sad, bukvalno je svaki put pitanje da li će da vas ujede. Za sad nije. Okej, sad treba da se uzme jedna crvena. Da li će ujesti? Iskočilo mi je srce iz tela kad je skočio ovaj ovdje pas. Zašto je toliko strašno? Koliko vas bi ovo probalo? Imate VR headset i pojente da se krećete. Vi ste zapravo non stop u mestu, ali se okrećete i vi se osjećate kao da ste u starom životu. Ubedljivo najčudnija stvar. Kada vas neko napadne i ako hoćete da pobegnete, morate stvarno da bežite. Ako da želite da vas ubiju u virtualnom svetu glavi ili kako trči kao da će umrati. Jel ne znaš da postoji i zmija na daljinsko upravljanje? Brate, ja ne mogu da verujem. Molim vas, prestanite da pravite ove igračke. Neko će dobiti srčani udar, kao recimo ja. Ovo su pokretne stepenice, a nekom je to igračka kao ovom liku. Please, da radite ovo, ljudi, molim vas. Ovo je upozorenje da ne pokušavate, jer ćete se razbiti 100%. Ne znam što ovaj lik radi. Kako mu je uopšte palo na pamet? Inače, jasno je zašto se okreće. Jedni idu gore, a drugi do... Oh my god, pao je na kraju, znao sam. A ovako izgleda Spider-Man ruka koja zapravo radi i baca nešto što izgleda stvarno kao ono što baca Spider-Man, ljudi, pogledajte, stvarno izgleda kao neka mrežica koja je bele boje. Ovo ili je neki šlag ili tako nešto, ali definitivno pravite haos u kući sa ovim, to je sigurno. Napravili su igračke za bebe koje se pomeraju, tako da imate ribu koja se ovako pomera i deluje kao da neki čovjek jednostavno mazi bebu. Imaju čak i Pink Panthera koji isto ovako lupka rukom. Ček, šta, ovo je jako čudno. Ovaj prsten je škorpio u isto vrijeme, kada pomerite prst, ovo se podigne. Kako je to čudno, brate, znači cijel dan ti se nešto pomera na prstu iza. Kad se rukuješ sa nekim ili šta već pomeriš prst, ovo se pomeri sa tobom. Malo čudno. Nisam siguran da bi ikad ovo u životu nosio, ne hvala. Iron Man od kartona, ali može da leti. Kako je to moguće uopšte? Znači pogledajte sad, izgleda kao čovjek u vazduhu. Znači to kad neko vidi na ulici, vjerojatno bi se šokirao, bio u fazonu što se dešava, da sam bio u nekom paralelnom univerzumu. Evo vidite, ovo stvarno djeluje kao čovjek iz daleka. Wow, brate. Ja samo ne znam gdje to da kupim, znači kao, meni se ovo sad jako sviđa. Ali gdje da kupim, čoveče? Ovo sam vidio praćka sa laserom i možete pogoditi šta god poželite, znači full preciznost, bam! Kako je dobro. Još jedna kasica prasica, ali ovog puta pas koji uspe i pojede vaš novčić. Okej, ovo izgleda zanimljivo, iskreno. Samo padne ovdje kroz ovu rupicu i to je to, ispod imate pare. A ova igračka će vam pokazati kako izgleda kad se nešto zaledi ispred vaših očiju. Wow, ovo izgleda kao da je neki film ili crtač. Kada se približite, tačno vidite kako dolaze pakuljice i kako se sve lepo zaledi. Ovo je nešto najsatisfying što sam u životu video. Znači mogu mi da gledam ovo ceo život. Bukvalno izgleda fake. Ali čisto da znate, nije, to možete i vi sami probati. Wow, ovako izgleda skate.
skog izlazi vatra. Oh my god, čekaj, je li to zapravo vatra ili samo neki lažan dim? Nisam još uvijek siguran jer se ne vidi, ali definitivno izgleda previše opasno. Čoveče, si normalan? Ja razumijem da ljudi vole kao opasne stvari, ali ovo je sad već next level, druže, gledaj kako izgleda. Eksplodirao mi mozak kad sam shvatio da se neko ne plaši toliko. Kliknite na ovaj video da pogledate stvari koje u životu niste vidjeli. Ovo ćete stvarno vidjeti prvi put.